Koliko ga smara ovaj tip, pored ne može da se snima klip iskatovoga. Tako da, sada ćemo da uradimo reakciju svoje keve na moj novi auto. Sad ćemo da uradimo reakciju svoje keve na moj novi auto, dobro. I kasnije će vam ti šta se sve nalazi u autu. Hvala puno svima što ste me pratili. Obavezno ostavite like na ovom klipu, jer ovih dana krećem da putujem, tako da imat ćete vlog iz Pariza. Ti meni, momci, koliko košta u auto? 200.000. Jel mnogo? Ali ne mogu mi putevi za ovo. Nema. Hoćeš da ga probaš? Ali vredno. Hoćeš da mu daš gas? Ljudi budale, hoću da mu da da proba auto, jebota. Evo, hoćeš da čuješ kako se čuje? Da. Lagano. Nije loše. Nije loše. Sad uradimo reakciju keve i poslijemo da uradimo neku mini vožnju. Koliko ga pere brat na ruke. Gledajte Janku plavo oko vrata, koliko ga lih utuši. Ne može da snima klip, majke mi. Iz kog dela Vranja? Pre nego što izađe klip, osjeći da viš. Hvala brate Vecu, još jednom Josipe Gaming, hvala puno još jednom na donaciji. Izvin Bruda što nisam pročitao odmah donaciju, ajmo jedno srce u chat za Josipa. Sad ćemo da uradimo reakciju Keve, da vidimo kako se zove... Keva Kuni, šok. Kako ide, jebo mamu. Gledaj što ga na F1 šalta, baba. Znači, ljudi, ovo kad imate pri ruci, niste... Zajebo baku, brate! Zajebo baku, Janko. Svesni kako ovo ide uopšte. Ovo inače ima 700 konja. I kako malo, se brate. Zove... Znate koja pesma ovdje treba da ide? Ona... ispred kuće Lambo, parkirani Jugo i sad dolazi Lambo. Samo ti koga sam bio na cesti, lopet sam ti pisao kao Dostojevski. Ti si moj sjaj, moja ljubav i vesti, nemoj da li tebe mi smo loše vesti. Stojka sa 5 eura, kaj ljubite brat? Hvala puno brate. Ljubi brat. Opet jezero. Jebote, Boračko jezero mi ispod pazuha, what the fuck. Hvala Stojke brate. Tako da sad će kamerman da snimi kako se zove šta je parkirano trenutno ispred kuće i kako se zove šta će biti parkirano sad. Idemo Kevu i da vidimo reakciju Keve na moj new car. Lajkujte obavezno klip ljudi, ovako ovo mi je nekako drugačiji klip od svih ostalih da snimam jer je ozbiljan klip, a ja kao ne trebam da se sprdam. Brate, koga boli kura za Lamborghinija? Ljudi, sad ćete vidjeti kako će Keva izaći jer će misliti da je rad. Pazite sad ovo. Ja mislim ove komše ovdje jebu mu sve, ovaj mu isto jebe sve, ovaj manje više malo je udaljen vama, ali ide direkt u njega. Inače, Kevu nisam vidio 3 mjeseca, ljudi je ona eksplodirala. Daj, ne zezaj, nano. Ajde, srce, za sreću, za zdravlje, da se nosiš. Kevu nisam vidio 3 mjeseca, ona puši buksnu. Da? Kevu nisam vidio 100 godina, puši buksnu. Tako da, Maki, kako ti se sviđa novi auto? Pa da pogledam visine, da izgleda lepo, ja da pogleda mama. Hoćiš da vozaš? Ne. Znači, ako ovaj klip skupi ljudi jedno 100.000 lajkova, vodimo Kevu na trke. Da i ti voziš ovaj auto. Ako... Adi se, brate, live sam, jel šta hitno? Ajde, može, brate, čao, ajde, pozdrav kući. Ma on sad bela su da sam. Pa da sam rekao. Pa nema, on izdaje motor. Aj sedi da viš kako ne, ti stoji. Aj molim te, da vidimo kako ti stoji. Aj molim te, sedi. Ja pušim buksu. Zubo da pritisni. Da, daj ja da snimim. Pravi on!
Avion. Avion, aj daj gas samo malo. Ne, ne, stišni. Još jednom, još jednom, molim te, još jednom. Ajde, Stefi. Aj, još jednom, još jednom. Ine, bre, lepo auto. Znači, ljudi, ako ovaj klip, ja počeo pljujem. I ako ovaj klip skupi 100.000 lajkova, Keva vozi auto. Kevo, jel ćete voziš auto? Ako ovaj klip skupi 100.000 lajkova, Kevo, jel daješ poverenje da ćeš voziti ovaj auto? Može. Tako da, reakcija nula. Kao da sam kupio, druže, igru. Bukvalno. Igračku, ne auto. Pa igračku si ne, ti svaki mjesec Porsche mamu da iznađuješ jedan auto, drugi, treći, avioni. Ja ne znam. A što je jebe nazad, gledaj, meni je moćniji nazad, brate, nego naprijed, ku nemam se. Do duše, vozio sam ovakvog i bio sam ono, pored auta, gledao sam, tako da, ali na jako kratko. Znači, mnogo brutalan auto, brate. Ali jebo majko, sad kad vidim u ovoj crvenoj boji sa ovim glosi i detaljima nazad, mnogo mi jebeniji nazad izgleda. Da, evo. Mamo se ne iznenađuje više, ja sam... Da. Tada ćemo da prosimo mamu. Ne, mama se ne vozi ovaj. Samo jedan krug. Ne, ni jedan krug. Ne. Samo jedan krug? Ne vozi se ovaj. Ne. Neću biti sve da se vozi. Ali ne, to je ne. Ljudi, kupio sam auto, Keva neće da se vozi. Znači, ja ne znam... Ne da neće, stavim ovaj auto i ne mogu da se vozi. Pa džepek. Džepek, evo sad ćemo da pokažemo Kevi džepek. Inače, putujemo u Paris. Sad ćemo da pokažemo, evo ovaj jebe, dođi. Znači, evo ovaj jebe. Ovdje može lagano da bude 3 jaje na oko. Znači, ovo je vruće, druže, možeš ispeći patak. Ovo je prednji, ovo je zadnji gepek. Evo, vidiš koliko maki može stvari da sam. To je gepek, sine. Da. I ovako putujem u Paris. Srećan put, sine, ovaj provod. Eto, ljudi. Znači, Keva nije srećna. Ne, srećna je Keva, više ne iznenađuješ ti Kevu tako lako. Keva je na bitu. Ali ovo je najveća stvar, ljudi. Ovdje je parkiran Jugo, ovdje je parkiran, evo kao što vidite, tamo je Volk, ovdje je parkiran traktor, znači čist Balkan. Palika. Šta ćemo, ljudi? Kako je dobro je, kako je vreme dobro je. Tako da ljudi obavezno... Meni je jača fora što je vam parkiran traktor, brate. A vamo Lambo. Zostavite like na ovom klipu, Keva ne sme da se vozi. Ne. Mnogo jeben auto, ako je kupio ga stvarno, svaka čast. Mnogo jeben auto. Maju Hife je brutala, kako da nije, brate, kako da nije. Onaj, ma i ako ga je rentuo, brate, svaka čast, iskreno, brate. Treba imat muda za to. A dobro, Janko je lud, tako da, ono, jer mnogo košta. Mnogo košta, brate, ovo. Šta god da je, mnogo košta. Da ga voziš, da ti ga neko džaba da, brate, mnogo košta da ga točiš, a kamoli šta više.